Evo, došlo je do provokacije. Bio je topovski udar. Znači, neko je bacio. Ovde se radi na tome da se ubace provokatori. Znači, kao što vidite, nešto se dešava. Jebi ga, ja snimam. Topovski udar, to nije bacio neko od naših. Tu nema reči. Kao što vidite, ovo je miran narod. Nema nasilja. Gledajte, dobro. Nema nasilja. Neko je bacio topovsku. Rade, i skido sam se. Da, bebe presa. Znači, nemoj, znači ne može da odoli da ne ubaci provokaciju. Ne može da odoli. Dobro, naš se bota će da naš. Sad uvati što ko je bacio i bacio za pek. Tu su oni, ali ne znamo ko je, tu su, otkriće se oni. Tu su oni, snimaj. Moj drug i ja. I moj drug i drug. Ovo su rizični slučaj, možda svašta da bude. Jeste, ovo su rizični, ima obezbeđenje, a pedale. Ima njihovih, ima policije među nas. Da. Ima njegovih među nas. Prvo što mi smo šarili, ni mi ni među smo šarili. Mi smo svi razni jesno od ti. Mi smo svi razni jesno od ja. Da, mi smo svi. Mi smo svi. Ima provoka više. Nemojte. Narodna patrola. Biće srce. Nemoj, sledeći put dođi sa nekim obeležjem, nemoj tako da snimaš. Da. Pa. Mislim da si neki razumeš. Došao sam od kuće, od drugarice, nisam kući bio, bre. Nemam šta da ponesem. Kad je neko te hteo da bije ovo Dragoslavić, sam tamo. Pa imam mašu, pa sve. Budala, pa budala, pa neka maj, neka maj. Šta se dešava? Pa šta se desilo? Vraćio petardu, mani. Pa budala, bre, izbacite ga, bre. Pa izbacite ga. Ja bih u njegovu mamu otvrlo bih da držim za drvo. Izbacite ga, bre. Pa kako nisam ni vidio? Mamu ću mi jebe. Nemam snimak. Šta što bi mi bio, rekao malo? Izbacite ga, bre. To bi dobro svači. Pa da. Svači. Ali treba ti izazivati mu. Ne, upalo mi je tamo zezno. E, snimajte sve. Snimajte, brate. Došli snimali, pobeda. Utiš tebe, nemam obeleža, jebem mi mati da bilo. Nemojte, opet će da vas pijem. Samo ljulja je ozor. Samo ljulja je ozor. Ajde da vidim. Stradovi se, presu i drte. Kako ne drte, gledaj što gledaj. A vidi unutra, vidi unutra.
Ustaše! A vidi unutra, a vidi unutra, a vidi unutra. Ustaše! Vidi unutra. Cimteri! Da, Ustaše! Ljudi, znači unutra se nalaze policijske snage koje verovatno čekaju da izađu. Da, evo, ne vidi se na snimku, jebem. Slikaj spradu! Oj, dobre! Evo ti, mamu, ti jebe! Dođi, dođi, dođi! Nemam kameru dobro, jebote. Dođi da se vidi! Vidi. Mora to malo. Čim dođem kući, samo stignem kući na YouTube, nek vidi cela Srbija. Vidi cela sve zove. Dođi mi ga! Vučić, pede. Evo ga, moj narod! Moj narod! Moj narod! Biće opet sada. Ja nisam, ja nisam bio prva dva. E, znaš kako peče, majko mila. Majko mila, znači skidaš masku, povraćaš. No, ono kažu da ono nije suza, sad neki vojni otak. Ono su neke kiseline. Ono peče, majko mila. Ono su neke mešavine. Znači, ne možeš spere, ne možeš ništa. Ne može ništa, ono je zajebano bilo. Ono je zajebano bilo. Znači, otprilike to vam je, ljudi, to. Dosta je. Koliko je sati? Pokapšeni su nam dobro. Ne znam da sam ja uspeo da pomogam, nisam, jesam, ne znam, ali uspeli, hvala Bogu. I Damljena i ove, hvala Bogu. Znači, opet tu stavljamo. Ali problem je što oni ne znaju sve ljude. I oni ne poznaju ko je naš, ko nije. Problem. Da se napadaju sve žive. Sa nama razbit će nas ko zvečka, kada znate među nas. Halo,
Jurija je po čoškovima, da, ovdje iza nas. Uvijek večer je bila, čuli su kuštine. Da, znam. Znači, policija nas je okružila, samo da se zna. Ima ih dole, tamo, iz ove vamo strane. Svuda su, samo što su sakriveni. Nije dobro, nije dobro, nije dobro. Moguće da bih imao memorije da snimam posle malo. Neka taktika da nas neko izgura odavde da nas izgaze tamo. Da. Aj, polako ću ja da se povučem, snimat ću i evo ovde nešto nije u redu. Aj, vidim, odjavljam se do daljega.